Navijačima Partizana, ali i najbolji navijač među estradnim ličnostima, ja bih rekla i najbolji komičar, showwoman. Do sada je izdala 8 albuma, njen najnoviji projekat je Muzički kabare. Zorana Pavić, dobro jutro. Dobro došla i ti i tvoje, kako da kažemo, prateći band All Head Orchestra. Jasno, u stvari mi smo zajedno jedna ekipa i s obzirom da si ovako fudbalski najavila, mada se neke delije ne bi složila. Ima ih. Ima ih, ima ih. Ljudim ipak su crno-belom, dobro. Kraju šala, s obzirom da nas ima tačno 11 i da je aktualno svetsko prvenstvo, mi smo kao jedna reprezentacija. E, i ta reprezentacija nastupa, dakle, u formi jednog kabarea. Tako je, muzički kabare. Muzički kabare, šta to tačno znači? U prvom planu je muzika, zato smo to nazvali muzički kabare, ali kažu oni koji su bili u modernoj garaži i eto dolaze otkad se to dešava, kažu da se dobro zabave, kažu da im probudimo neke emocije, dobra svirka u prvom planu, ali ih i zabavimo. Danas je jako teško ljude nasmejati u ovim vremenima. Šta ih najlakše nasmeje? Po čemu? Po kojim žicama? Konstantno neke doskočice koje su deo našeg svakodnevnog života, tako da se i nasmeju, i zapevaju, i rasplaču, i sve tako u paketu. I kažem ovako, kao jedna reprezentacija od 11 članova, drago nam je da nam polaze za rukom, da ljudi dolaze ponovo i ponovo, iako su... Pa nije mi čudo kako zvučite, šta vam je? Dakle, ja od jutros... Evo, ovog petka je u muzeju onih starih automobila u Majke Evrosime. 14. maj, moderna garaža i 28. maj, moderna garaža. Dakle, svakog drugog petka. Tako, drugi su rekli, ja više volim da citiram druge, jednostavno sam takav tip, nikad nisam bila prepotentna, ali mi je drago kad neko nešto lepo kaže. Rekli su da tamo gde smo donosimo radost. Da, od jutros, pa da. Ja ne znam šta mi je od jutros uopšte. I to od pet, dragi gledalci. Sve u svemu, sem moderne garaže, koja je jedan zaista divan prostor, adekvatan za ono što mi radimo. U Majke Evrosime znalci znaju, a oni koji će tek stići da budu u toku. Imaćemo koncerte i na trgovima. I pritom i u pozorištima, tako da onako baš sa puno srca sve to radimo. Jako lepo. Ja bih voljela da odmah donesemo tu radost do gledalaca, tako da ajte vi konačno. Hvala Nataša. Hvala vam. Pogledaj malo bolje, pogledaj
kaže, ja ne mogu da ti verujem. Bravo. Bravo, jo, Bože, kako nam je bio lepo ovaj jutarnji program. Sledi serije Ranjeni orao, vama hvala što ste bili sa nama. Dobar dan, želim, doviđenja.